Ja bih htio prvo da sve prisutne pozdravim. S jedne strane mi je jako drago što ste vi prisutni ovdje i što uvažavate ono što neko radi 45 godina, a objasnit ću i kako radi i šta. A sa druge strane mi je jako žao što sredstva javnog informisanja nemaju vremena za ovakve stvari, nemaju vremena za decu, nemaju vremena za omladinu, nemaju vremena za ovakve projekte koji traju 45 godina i koji su ne ovdje kod nas toliko, a u svijetu su jako priznati i o tome možemo kasnije da razgovaramo. Ja ukratko želim samo da vas upoznam. Znači, pre 45 godina počeo sam se baviti tradicionalnim japanskim aikidom. Nije mi se svidjelo to kako oni to rade, nisu mi se svidjele ni meditacije, ni klećanje, ni imaginarna tehnike i tako dalje. Otišao sam u Japan, vidio sam to kako tamo rade na izvoru, uverio sam se da moja razmišljanja da su potpuno tačna. Kad sam se vratio, počeo sam da razmišljam i odmah da modifikujem ono što sam naučio, da stvaram nove tehnike, stvorio 2 programa. Jedan program je izuzetno atraktivan, koristan, poučan i potreban. To je program za decu uzrasta od 4 do 12 godina koji se zove Kroz igru do majstorstva. Taj program je zaživeo u 30 zemalja sveta. Ovdje sam uspeo da jednog momenta iziritiram naše sportske asocijacije. Znači, Ministarstvo prosvjete i sporta Jugoslavije krajem 2005. godine donijelo je zvaničnu odluku da realni aikido kao fakultativan predmet uđe u osnovne škole. Mi smo to radili u 2 škole i radimo i dalje. Jednostavno samo smo na neki način iritirali one koji nisu bili sposobni ni da razmišljaju o takvim stvarima, ni tako nešto da urade, niti su uradili. Znači, realni aikido je veština samoodbrane. Znači, ima samoodbranbeni karakter, prilagođen je maloj deci, prilagođen je omladini, posebno je prilagođen devojkama, ženama, jer iznad svega vreme u kome živimo ovako stresno i puno, da kažem, tih negativnih ljudi iziskuje da svi, ali bukvalno da svi budu uključeni u jedan ovakav sistem, da nauče da se brane, da nauče da se snalaze u određenim situacijama, da kad nauče sve to, da mogu i nekome drugome da pomognu. Danas je strašno vidjeti u sred grada ili bilo gdje u tramvaju, autobusu, da uđe 1, 2, 3 huligana, maltretiraju ceo autobus, maltretiraju nekog čovjeka ili neku ženu ili bilo koga. Niko ne reaguje. Niko ne reaguje, završava se onako kako su oni to smislili. I to se širi i samo se njima daje podstrek da oni i dalje jednostavno šire tu negativnu energiju i da maltretiraju i decu, i žene, i ljude. I jednostavno ovo je disciplina koja u mnogome može da pomogne mnogim ljudima. Pre par godina Ana je vodila tu grupu. Mi smo imali ovdje SOS žene, znači to su žene koje su ili napadnute, ili silovane, ili maltretirane. Kad su prvi put došle ovdje, ja da vam kažem nešto, video sam mnogo potištenih ljudi i tako dalje. Ne znam da li je i jedna od tih žena mene pogledala u oči. One su došle tako i tako dalje i sve ostalo. Napravili smo poseban program za njih i posle nekoliko mjeseci jednostavno te žene su progledale. Mogle su da podignu glavu i da gledaju svakoga u oči, jer su shvatile, naučivši tehnike, da su mogle da prođu mnogo bolje, da su mogle da se odbrane i da su mogle nekome da pomognu da ne budu napadnuti. Znači, ovaj sistem tehnika realnog aikido širi se po svetu. Mogu da kažem u našoj zemlji da je jako raširen realni aikido kao veština. Imamo 62 kluba u skoro svim gradovima većim Srbije, pa i u nekim manjim, i on se i dalje razvija. Osnovni je problem taj što nas niko ne može da nas prepozna u smislu te naše pozitivnosti. Prosto ja to moram da kažem, jer nismo opredeljeni za neke opcije političke ili ove ili one. Mi smo sportisti i kao sportisti ostajemo sportisti i dalje ćemo se baviti s tim. I ono što je naš veliki uspeh,
ne samo u Srbiji, nego i u svetu, u mnogim zemljama, to je da smo povukli mnogo te dece, omladine i starijih, privukli smo u sale, privukli smo im našem programu, mi ih iznad svega i edukujemo, ne samo da ih učimo kako da se odbrane, nego im pričamo o tome, a i sami su svesni u kom vremenu žive, jer ono kako mi živimo ovdje, verujte, to je tako i u Rusiji, u Kazahstanu, u Grčkoj, svugdje tako, možda markice drugčije prema mentalitetu tih ljudi i zato mi se trudimo da realni aikido stvarno postane prepoznatljiv. Dve stvari ću da vam kažem. Znači, realni aikido je ušao zvanično u strukturu pre mjesec dana, u strukturu Vojske Srbije. Znači, to je jedan težak put koji sam ja imao da dokažem i pokažem mnogim ljudima koji su zaduženi za odbranu naše zemlje, da je ovo veština koja itekako može da unapredi pogotovo naše specijalne jedinice, ali i sve ostale. I taj drugi aspekt koji sam htio da kažem, znači sve klubove realnog aikidoa koji rade u Srbiji vode, to slobodno možete da kažete i da proverite, vode školovani treneri. Na Visokoj školi za sportske trenere u Beogradu postoji odsek za realni aikido i jiu-jitsu. Ja sam profesor tamo. Nije bitno to, nego je bitno da sa decom, posebno sa decom i sa omladinom, moraju da rade ljudi koji su pedagozi, koji su završili školu, koji poznaju taj proces, a iznad svega su najbolji majstori ove veštine. Eto, toliko, posle možemo malo da pričamo, čisto ovako da se malo upoznam bliže sa ovim što radimo. Hoćemo sad nešto da čujemo, pa ćemo i dalje o realnom aikidu, ali da čujemo nešto o događaju 6. oktobra. Evo, ja ću da kažem, pa posle... Evo, gospodo novinari, želim da vas pozdravim. Moje ime je Radosavljević Dušan, dolazim iz Mačve, tačnije iz Mačvanskog Prnjavora kod Šapca. Izuzetno zahvalnost dugujem što u ovom slavlju sam pozvan da dam svoj mali skromni doprinos 6. oktobra. Naime, prošle godine sam poveo akciju humanitarno-sportsku Stop nasilju, drogi, alkoholizmu, šampione za idole. Obratio sam se našem bardu sporta, našoj ikoni sporta, gospodinu Ljubi, koji mi je nesebično sa svojih 40 majstora pomogao da u jednoj školi ostvarimo tu divnu ideju. To je bila jedan spektakl gde je preko 1000 učenika uživalo i kasnije inspirisano svim dešavanjima nastao je i regionalni centar realnog aikidoa. 6. oktobar treba da bude jedan dan koji Srbija treba da zapamti, jer to je slavljenički dan čoveka koji je pre 45 godina otišao u svet. Otišao je tiho, nije imao pomoć ni od koga, ja ću to reći u svom uvodnom izlaganju u samom Sava centru, nikakvih institucija i udruženja, a evo posle 45 godina postao je svojevrsna institucija. Institucija sporta, institucija zdravlja. Meni je izuzetno drago što ste se novinari vi ovde skupili, kao čovjek koji se dugo bavi javnim životom, ja vas preklinjem i ne samo da molim. Obaveste svoje kolege, obaveste javnost da u Sava centru, koji ne sumnjam da će biti pun, dajte jedan medijski pun doprinos ovoj manifestaciji, jer realni aikido, verujte, je toliko afirmisana stvar kroz našu zemlju i svugde u svetu da samo treba dobro kanalisati to da nam deca postanu zdrava i da isklonimo sa ulice, da isklonimo tih pošasti i da vratimo one kodekse koji su nažalost zaboravljeni, jer svi znamo da živimo u vremenu izopačenih vrednosti, a to je da nam nestaje moral, etika i ono što je najfenomenalnije, a to je viteštvo. Sve to realni aikido stvara, sve to on vas postavlja. Svi filozofi su davno rekli da je osnovna poenta u životu da čovjek postane srećan. Da bi čovjek postao srećan, on mora imati samopouzdanje. Onaj ko vlada veštinom realnog aikidoa, apsolutno ima i taj fundament, ima i tu osnovu, a to je samopouzdanje. Ne sumnjam da će Ljuba i svi majstori koji budu reprezentovali realni aikido 6. to i prikazati i pokazati. Ali mi, kao narod, moramo da shvatimo jednom da u ovom trenutku kao neko ko voli sportiste i kao nešto što svi sportisti očigledno u ovom trenutku nas i reprezentuje na neki način. Jedini svetski centar koji imamo u ovom trenutku u zemlji, to posebno ističem, to je svetski centar realnog aikidoa. Znači svi drugi sportovi imaju svoje centre i to je prirodni proces. I dobro je da se takmiče naši sportisti da učestvuju, ali je dobro naglasiti da to mi svugde ističemo,
da je to jedini svetski centar. Šta hoću da kažem? I vlada, i parlament, i svi, pogotovo mediji, pogotovo ko se bavi sportskim novinarstvom, molim vas istaknite ovo, da na taj način ovo može biti i tekako jedna pozivna forma svim ostalim ljudima u svetu da dođu u taj svetski centar. U makojoj zemlji sveta, koji da je svetski centar nečega, verujte, oni od toga prave toteme. Puno sam prošao i puno sam video. Ne treba nabrajati šta su Amerikanci napravili od toga, što su osnovali košarku, ne treba pričati od toga šta su napravili Englezi, gde je nastao fudbal i da ne nabrajam dalje. Realni aikido treba podići na jedan mnogo viši nivo, samo zbog toga što je to jedna vrednostna veština, što je jedna veština koja stvara zdrave ljude, jedna veština koja traži razmišljanje i samopouzdanje. U tom kontekstu sam i uzeo učešće, u tom kontekstu želim da samo afirmišemo ovu veštinu i nadam se da će posle 6. biti i mnogo bolja klima za sve ovo za što smo vezani danas. Hvala vam. Sa nama je Jana Vračarević, ona je potpredsednica Svetskog centra realnog aikido, a iza nju je 6. oktobar poseban dan, jer će, kako da kažem, 9. dan bit će promovisana u 9. dan, pa eto, možete vi nešto da kažete i o 6. oktobru i posebno interesantno kako žene i koliko se žene bave ovim sportom i zašto je to za njih važno. Evo da i ja pozdravim sve prisutne još jednom i da se zahvalim što ste došli, što ste već uglavnom imali prilike da čujete o 6. oktobru, kog je tipa manifestacija. Možda jedino što nismo napomenuli to je da nam dolaze dragi i uvaženi gosti iz drugih zemalja sveta gde mi imamo klubove, tako da to će biti jedna, da kažem, jedinstvena prilika gde će moći da se svi okupe na jednom mestu i da publici i svima ostalima pokažemo kako se to radi i kod nas i u svetu, tako da doći će naši vrhunski majstori kako iz raznih centara u Rusiji, tako iz Kazahstana, Ukrajine, Makedonije, ovde iz regiona, znači iz Republike Srpske, Hrvatske, Slovenije, nekog ću izostaviti, vjerojatno Bugarske, nema veze, vidjet ćete sve to na licu mesta, a takođe ćemo imati i jako zanimljive goste koji će biti u pauzama, da kažem, tih naših tačaka koje izvodimo i tu će biti mnogo toga i da se vidi i da se čuje, pogotovo Donski kozaci koji će biti isto specijalni gosti i zaista mislim da je to jedinstveni događaj gde smo spojili i sport i muziku i ples i zaista svašta. 6. oktobar je zamišljen da ispriča jednu životnu priču, tako da to će sve biti prikazano od najmlađih kategorija, znači od dece, pa kako se sve to razvijalo do ovih, da kažem, najviših danova, majstora. Što se tiče priznanja koje će biti dodeljivano, to ćete sve vidjeti na licu mesta, ne bih ja o tome da govorim, to treba nešto i da ostane za Sava centar, možda ne kažemo sve, da pozovemo sve da dođu i da uveličaju ovaj jedan događaj koji je zaista jedinstven i koji je i jubilej i svima nama mnogo znači i zaista mislim da će biti puno pozitivne energije. Zaista možete samo da uživate u onome što smo vam priredili. Tako da, eto, ja vas još jednom sve pozivam i nadam se da ćete svi biti prisutni sa nama u Sava centru 6. oktobra u 18 časova. Čeda Rajačić, Army Info Forum. Mi se od ranije znamo, ali mi je ovo veoma drago što sam čuo sada. Ne znam da li je ekskluzivno praktično ova informacija vezano da ste uspeli da na neki način vratite, odnosno ne vratite, nego da involvirate praktično realno aikido u Vojsku Srbije. Pitanje je šta je sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, eventualno upravom carina, ali bitnija je stvar koliko ste muke imali vezano za to i šta ste postigli. Ako može malo više informacija vezano za to. Pa, koliko sam muke imao, znači, taj proces je trao 20 godina. 20 godina sam pokušao da pokažem i dokažem ljudima koji su zaduženi za našu bezbednost, za bezbednost zemlje, za jednu zdravu obuku tih ljudi, da mi imamo izuzetne kadrove, ljude, majstore, stručnjake koji su priznati u svetu. Znate šta, biti eksponiran u 6 zemalja sveta, raditi sa telohraniteljima njihovih predsjednika, pa to je nešto neobično, prosto je neobično, a to smo mi. Neobično je da praktično to ne bude cenjeno kod nas u zemlji. Jeste. Ja sam vam rekao u početku zbog čega. Stalno se prožima taj neki deo
politike? Jesi li tu ili nisi tu? Nisam tu, jesam sportista i u tom smislu radim, u tom smislu postižem rezultate, ne samo ja. Nisam ja realni aikido. Realni aikido je ovo što ćete vi vidjeti u Sava centru. Vidjet ćete onu decu, ima ih na hiljade. U Srbiji 5000 mladih se bavi realnim aikidom. Od tih 5000 sigurno je 3000 su deca. I mi ih vaspitamo. To sa vojskom, znate kako, jako teško je išlo. Prosto ljudi koji vode ministarstvo za vojsku, njima je interesantnije bilo da pozovu Sasovce, da pozovu Izraelce i još neke. Izvinite, i imam pravo da kažem da sam merodavan, da kažem da je to kvalitet š. Znači, ne mogu oni, to je sramota da se oni pojave i da oni nama nešto komanduju. Da dođe čovjek iz Engleske, stavi ruke u džepove, da izađe na poligon i gdje su naši ovi komandosi diverzanti da drži onaj tompus, šta je znam, u usima, right side, left side. Sad će on zalegnuti desno, levo. Zamisli šta je to, to je strašno, to je jedna nauka velika i tako dalje. Bio sam pre par mjeseci na određenom mjestu isto našoj vojsci. Mislim da se to neće ponoviti. I ja ću se potruditi ulaskom realnog aikidoa, ulaskom srpske borilačke veštine u vojsku, to je njeno mjesto. I mi treba da budemo prepoznatljivi po tome da ceo svet, kao što je nekada ranije, ja sam isto radio, vršio obuku i Libijaca, i Iračana, i ovih i oni. A znate šta se tad dešavalo? Onda su grupe, a neke grupe su imali i po 90 ljudi, dolazili na godinu dana ovdje. Pa zamislite vi koliko su oni doneli, da kažem, tih para našoj zemlji. A znate kakav ugled je ostao? Da danas gdje god se pojavim, vi ste tamo, pa je radio, ali možete da nam ispričam, pa mogu ja da pričam, generalno što hoću ja da pričam i što mogu ja to pričam, ali na kraju smo dobili ono što treba da dobije ova zemlja, da iskoristi svoje ljude. Ne može niko sa strane kaže da smo mi loši, ne, mi smo bolji od svih na svetu, ja vam to garantujem 100% da je to tako i to treba da se iskoristi, te mlade majstore. Jedno pitanje samo. Da li to podrazumeva samo specijalne jedinice u vojsci? Ne, uopšte. Znači praktično to bi trebalo da... To bi trebalo, ja sam rekao u jednoj emisiji na televiziji, neka mi ova država dozvoli 3 mjeseca da ja formiram jednu grupu 50-100 ljudi, 100 stručnjaka u ovoj oblasti. Neću ja da se mešam tamo gdje mi nije mesto, ali u ovoj oblasti ja vam garantujem da bi ja vratio ono vreme kad sam ja bio u Bileći, kad su to bile čuvene akademije i one nisu samo se kod nas spominjali, to je ceo svet, sve te službe, evo ovdje je čovjek iz tog faha, moj bivši učenik, inače sa vojskom i sa tim vojnim stvarima se zanima, on to jako dobro zna. Znači svi su bili zainteresovani itekako šta sam ja radio tamo, koje, razumete, svi su htjeli da znaju šta to mi radimo, šta to ja radim. Prema tome... Da li ste nešto radili vezano za MUP? Za MUP ja isto tako ću da svoju energiju i već sam razgovarao, međutim, znate kako, doći do nekih ljudi, to je neverovatno. Pa ja sam neki čovjek, imam 10. dan, pa ja bi sad trebao da se zatvorim tamo gore na krovu, pa da imam neki svoj zamak, pa da gledam dozgo ljude. Meni može svako da priđe, može svako da razgovara sa mnom. I ja hoću da razgovaram i da dam svoje znanje. Ja pokušavam 2 mjeseca da dođem do nekih ljudi iz MUP-a, verujte mi da me blokiraju na nekom nivou, tamo gdje dolaze oni faksovi i mailovi, na to mi sad to neko gleda, Ljuba, kakav Ljuba, ja ću da sedim ovdje, ja sam seo i zaseo, ne, to mora se promeni i naću ja rupu i hoću ista stvar da se desi i sa policijom. Još
još jedno pitanje za Anu. Jako interesantno što ste pomenuli praktično SOS, odnosno to je na neki način organizacija za zaštitu ugroženih žena, odnosno dece. Pa me interesuje kakva su vam iskustva i šta biste mogli kao ženska osoba da preporučite ženskim osobama u ovom sektoru. Znači, obzirom da ja na neki način poprilično pokrivam sektor bezbednosti, obraćam se njima, šta biste mogli da im na neki način skrenete pažnju i s druge strane, šta biste mogli da kažete uopšte ugroženim ženama, čak i devojčicama, neki vaš savjet? Kao što je pomenuto, postojala je saradnja sa SOS centrom za žene i devojke, znači koje su bile ugrožene nasiljem, odnosno incest trauma centrom, kao što su bile dve različite organizacije. Ta saradnja je trajala nekoliko godina, dolazile su određene grupe sa njihovim, da kažem, tamo nadležnjima, koji su o njima vodili računa iz tih centara, tako da je to bila jedna sveobuhvatna saradnja. Znači, ne samo sa strane toga da su ovde vežbali, nego smo radili svi zajedno sa njima i psiholozi, tako da je to zaista dalo rezultata, jako dobrih rezultata. Ono što je meni bilo strašno, što je zaista u tim grupama bilo i dece, devojčica, koje su zaista bile u katastrofalnom stanju posle stvari koje su im se dešavale. Ko to finansira? Da li to finansira? Da li postoji šansa, da li postoji poruka s vaše strane da bi to trebalo da finansira vlada? Apsolutno. Znate kako, ja smatram da zaštita svakoga ko je ugrožen treba da bude prvenstveni interes države, a ne da to radi neko sa strane. Tako da, ja sam se nadala da će se te saradnje nastaviti, ali prosto nije bilo sredstava. Znači, uopšte od tih, ne sredstava prema nama, nego uopšte, znači, te organizacije nisu mogle da funkcionišu dobro. Tako da se, recimo, sa SOS centrom to potpuno prekinulo još pre mnogo godina, ne znam ni da li više postoje. Znači, to sve izgleda zavisi od toga ko negde nekome donira neka sredstva, ja zaista u to ne ulazim, niti me interesuje, ali mi je žao što je tako. Kasnije sam imala prilike i da gostujem u nekim emisijama koje su bile vezane upravo za tu temu i upravo zbog toga što sam ja radila sa tim devojkama i ženama. Tu su bile, ja neću nikoga da imenujem, tu su tada bile predstavnici nekih novih, nazovi sigurnih kuća, ne znam ja više kako se to sve zove. Verujte mi da posle emisije koja je trajala 2 sata, više od 2 sata je trajalo snimanje, niko mi se odande nije obratio i da kaže hoćete da nam pomognete, da dođete, da, nebitno, ne moram ja, da preporučite nekoga ko bi, ne, oni su svi samo izlagali svoje probleme, kako ih je sve više, kako, eto, one su izložene nasilju. Ja zaista nigde neću da se namećem, niti bilo koga da vučem za rukav, znači, bila sam tamo ispred njih, razgovarali smo svi o istom problemu, došli do istih zaključaka, ali eto, posle toga se niko nije obratio da traži neku pomoć u tom smislu, znači, da im pomognete u tom delu, da radite sa tim ljudima, da ih obučite, jer ono zaista što je bilo posle tih kurseva koji su kod nas sprovedeni, lepi su rezultati bili, znači, povratilo se neko samopouzdanje, povratio se osmeh na lice tim devojkama, što je stvarno bilo lepo videti i postepeno sam uvela da kao moji asistenti se pojave muškarci i da rade sa njima. Što u početku je naravno bilo nezamislivo, niti su želele da bilo ko od muških osoba bude prisutan, a kamoli da radi sa njima, što se do kraja svakog kursa promenilo i gde su eto zaista ostvarile. Neki su čak i ostale da treniraju u našim redovnim grupama, koje su mešovite, naravno. Još jedno pitanje samo, da li postoji šansa da vi, kao centar, postanete nosilac ideje, praktično i da pristupite nekim fondovima iz Evrope, znači gde bi se ova ideja ponovo realizovala na neki način preko vas? Ovo je dobro. Znate kako, mi smo uvek otvoreni za saradnju tog tipa. A vi morate da budete nosilac, znači ne može neko to da... Inicijator, jasno. Možemo mi da budemo inicijatori, ali tu su opet neke drugačije igre i tu su opet... Razumem. Ne bih da komentarišem dalje. Još neko pitanje? Ja se izvinjam, ja sam iz ilustrovne politike, da vas pitam, da li ste probali možda da sarađujete sa, odnosno da ponudite neke saradnje predškolskim ustanovama, što je za djecu namenjeno od nekog nižeg uzrasta, jer to bi možda... Jer mogu ja ili možete i vi. Pa znate šta, mi smo i uključeni malo u radu sa ovim zabavištima, kako to kažu, obdaništima i tako dalje. Na 2-3 mesta smo i imali te klubove
i to je lepo funkcionisalo. Međutim, to su sve privatni klubovi i jednog momenta samo kažu pa nismo u stanju ovo, nismo u stanju da kupimo tamo 5 strunjača i tako dalje. Znači, sve na neki način, sve ne istraje se. To je naša osobina. Jest. Ovo što Ana neće da malo šire da kaže, ja ću samo malkice da izađem znači, postoje te organizacije u Beogradu i u Srbiji koje dobijaju i s polja pare, namenske pare za ove stvari. One se uopšte ne koriste u tom smislu, nego u okviru toga. Znači, sad vi radite to, dobijate pare i sad smo došli u jednu emisiju i mi sad sedimo ovde i svi oni znaju da mi smo ti koji treba da to dovršimo, da to odradimo. Oni to nemaju pojma, ne znaju i na kraju neće, jer je interes samo para, tačka. A to je vezano i sa nekim našim institucijama koje takođe imaju pare za ove stvari, ali da pozovu nekoga, ne treba nas da zovu. Imamo mi majstora mladih i majstorica mladih i tekako sposobnih. Mnogo sposobnih, ali jednostavno neće. Država je nula. Mislim, država se ne pomera. Državu ništa ne interesuje. Ja moram to da vam kažem i to slobodno napišite. Znači, svake godine u novembru mesecu se u Šumicama, Šumice sportski centar, održava međunarodni dečji seminar. Pa to je praznik za tu decu. Deca od 6-7 godina do 10-12 godina. Znate koliko ih dođe? Evo, dole pogledajte sliku, 500. Da mislite 500 klinaca ovako malih ili ovolikih, razumete, oni žive za to, oni se spremaju u tim klubovima, s njima se razgovara, priča. A roditelji, svaki recimo treći koji dođe dovede dete, Ljubo, molim te, ja ne znam šta da radim. Pa ne znam šta da radim sa njim, sa detetom svojim, jer je toliko puno tamo i tako dalje i tako dalje. I onda se pojavimo mi, roditelji sede na tribinama iza nas, 1000 roditelja, 500 klinaca je u sali i mi krećemo s njima. Tamo okolo su moji majstori koji su doveli decu i tako dalje. I ja samo kažem, deco, danas ste vi na međunarodnom seminaru, to je veliki doživljaj. Hoćemo mi danas biti dobri, kao vojska, znate ono, one komande. Hoćemo da vežbamo revni kido. Hoćemo. Jer možemo da krenemo? Možemo. 2 sata i 15 minuta, 500 klinaca. Ajde uzmi 10 klinaca, pa da malo s njim nešto pokušavajte nešto da radite. 500 klinaca funkcioniše, nema jurnjave, nema guranja, nema dranja, nema, často vam reći dajem, ima to, možete i DVD da ponesete da vidite. Nešto neverovatno. Znači, taj naš uticaj, pozitivni uticaj, dete osjeća, ali odavde. Ne ovako kada te gleda, ne, odmah to ima neka spona koja ne znam, ali dete se vezuje za ličnost, za čoveka, za trenera i tako dalje. I sad, samo da završim, znači svake godine oko 500 klinaca, u decembru oko 300 majstora. Ja imam problem, ali taj problem više neće biti, jer neću da ih pozivam uopšte. Znači, problem je sledeći. Ja pozovem, znači zvanično, sve lepo kulturno, kao što ćete vi sad dobiti ovo ovde, znači pozovemo Ministarstvo sporta i omladne, Olimpijski komitet, ne znam koliko ih ima, tamo su se namnožili. Sve ih pozovemo, ja se opredelim na jednoga, da dođe neko da otvori međunarodni dečji seminar, pa to deci, znaš šta, kad im pričaš, doći će ništa, ma ni telefon, da se javi neka leva sekretarica da kaže neku reč, ne, nula. Prošle godine, evo samo prošle godine da vam kažem šta se desilo, računajući na to što se dešavalo ranijih godina, ne pozivam te koje sam već pozivao, nego orijentisao sam se na jednog našeg poznatog sportistu, visokog, jako visokog, znate koje je u pitanju, i računam, deca su ga vidjelo po interesantan, zamisli on se pojavio, oni mu tu negde do kolena, razumeš? Sekretarica njegova kaže, razgovarala je, to je bilo ponedjeljak, u subotu je seminar. Nema problema, ali ja proveravam svaki dan, je sve u redu, nema problema, petak,
3, pola 4 popodne, telefon, Vraćarević Ljuba, ja sam sekretarica VD, i nemoj da pišete to, ali možete ako hoćete. I kaže, izvinite, molim vas, neće moći da dođe sutra, ima neki sastanak u Kraljevu. Kakav sastanak, bre, ne postoji ništa preće od te dece, nema šanse. Ali njima je preći sastanak, mora tamo neko jagnješce iz Posača ili vamo tamo i tako dalje. Tako se ponašaju ti. I to je tako godinama. 45 godina. Ako vam ja kažem da 45 godina, ne znam, nikada niko nije došao. Nikada nije niko se interesovao. Hoćete nešto ovo, ono. Znate gde nas pozivaju? Pozivaju nas kad neka velika manifestacija, ono što je bilo u Pioniru, sećate se ono. Ali znate zašto? Tamo se pojavi jedno 30 disciplina raznih. Od tih 30 disciplina realni aikido, znači dođe tamo jedno 4-5 hiljada gledalaca. Pionir, 4-5 hiljada gledalaca. Garantujem 3,5 hiljade je ljudi došlo zbog realnog aikidoa. Jer smo mi prodavali karte, razumiješ, ja znam šta se dešava. Zamislite, realni aikido u odnosu na 29 drugih disciplina. Znači, ljudi su dolazili da gledaju nas, prvenstveno nas. Ali, opet vam kažem, moraju da se probude svi ovi faktori, jer mi radimo sa decom, mi radimo sa omladinom i taj naš rad, on mora da bude nagrađen, bar tim da kažu, ima tamo jedna kotlarnica, to stoji već 30 godina, niko, nek nam daju kotlarnicu. Ja ću ovako da udernem dušu u toj kotlarnici. I tu će dolaziti deca i trenirat će i tako dalje. I još jedna stvar, sramota je da u današnje vreme, da ja imam 3 kluba gde ima 100-150 klinaca, a znate gde treniraju? Jer znate gde? U bunkerima. U bunkerima treniraju, sramota ovog društva. Tačno. Izvinjavam se malo. Ja volim tako da kažem da malo to tako jeste. Pažljivo slušam majstora i razumem njegov vijet, to je apsolutno tako, ali majstore, u Srbiji sve što je valjalo kroz vekove i vreme je isto to doživljavao. Malo će se poslušati onom istinitom pričicom koja govori sve. 1900 i neke 7. 8. godine kad se vladika Nikolaj Velimirović vratio sa zapada, doneo je u Srbiju 2 doktorske titule i bio obrazovaniji, mislim, od cele Srbije. Imao je sorbonsku titulu, imao je titulu iz Ženeve. Kao dvostruki doktor nauka je čovjek koji je govorio 5 jezika. Bio je pripremljen da kompletan univerzitet ustroji kako bi to trebalo i šta ja znam. On je polagao i na katolički i na pravoslavni, govorio je svetske jezike, pisao. Međutim, pojavili su se ljudi koji su rekli, znam, ali kad je on odlazio odavde, on nije završio 3. i 4. razred bogoslovije po onom sistemu. Ovo je istina, pazite, suva istina, egzaktna. Pa bi on trebao da završi 3. i 4. razred bogoslovije. Onda su prosto rekli, pa kako, pa mi jedva čekamo, dobijemo njegovu knjigu da pročitavamo. Međutim, odluka je taka bila i on je seo u klupu, da skratim priču, i završio 3. i 4. razred. Dvostruki doktor nauka. Hoću da kažem jednostavno da u zemlji Srbiji, koliko to vreme traje, sve što valja vredi, sve što je reprezentativno, ono se nekako potire i ja ne znam zbog čega je to, da li je to neka zla kob i ne treba da nabrajam ljude koji su isto to doživjeli, a Srbi su ti malo iščešeni po tom pitanju, kad toga više nema, onda se njemu dižu spomenici i šta ja znam i tako dalje i tako bliže. Jel tako, to svi znamo. Međutim, ja sam kao čovjek koji sam dugo i u menadžmentu i u politici i sve, mislim da treba probijati i da treba ovo što je rekao ovaj gospodin, to se meni ideja mota. Svetski centar možda treba da napravi jedan sjajan PR tim, da okupi jedne sjajne stručnjake iz svih oblasti, od marketinga, prava, ekonomije do realnog aikidoa. I to je jedan tim koji iza sebe ima establishment zvani Svetski centar. On stoji iznad glave i ti ljudi da stanu, kad kažu to su doktori međunarodnog prava, to su ti, to ljubav sve možda okupi, a on je kao Pjemont. I takva ekipa jednostavno se obraća institucijama tipa Ministarstvo unutrašnjih poslova i traži odgovore, sa programom i studijom izvodljivosti na temu kako sprečiti nasilje u Srbiji.
Znači, apropo priče, o hlebu i perecama će pričati mnogo pekari, o popravci zuba stomatolozi, ali o nasilju pričaju ljudi koji su kompetentni za tako nešto. Znači, to treba bude jedna vrsta šlagvorta. Kada se tu obrati, onda za sigurno treba se informisati jasno koje su institucije u svetu koje se bave finansiranjem toga sa jasnim planom i projektom u naredne godine 3, 4, koliko iskoreniti nasilje, koliko iskoreniti drogu i da to budu ljudi koji su obučeni za tako nešto. To je neka moja ideja bila. Ja kad sam pravio neku mikropriču u odnosu na ovu makru u Mačvi, tad su mi se, evo da prenesem i ljubi svima na početku smejali, pravim akciju, stop nasilju, drogoalkoholizmu, to nije normalno, šta je Dušanom ima. Ja sam pažljivo opisao, 36 nastupa sam na televiziji imao. Do te mere sam ih razbijao, krnjio sam ih kao tsunami, jednog po jednog. Oni su sve se povlačili i na kraju, kad su doterani do Ž, ja sam im rekao, Ministarstvo sporta treba mi strunjače za decu, treba nekih 10.000 evra, nisu to neke pare, pa nemamo novaca, ovo ono. Išao sam dalje, hvala Rusima, Lukoil je isfinansirao, evo daćemo, doćemo, došao je on lično. Kad je došao Svetski centar, kad je Ljuba doveo, oni su bili toliko impresionirani. Njih je u Šapcu dočekala policijska patrono kako treba, pa isprovela svugde prozmačila, tako Ljubo, pa doček je bio, pa roditelji, pa sve to. To je ličilo na to. Govorim jednu mikropričicu. A sad za ovu baš treba ovim se poslužiti. Okupiti i novinare i predstavnike i ljudi koji su ovde obučavali i oni koji su u inostranstvu, da to bude jedan sjajan pul od nekih 50-60 ljudi. Nek ta priprema za ovo traje i 6 meseci, ali kad se izađu u javnost, da svaki građanin, time završam, koji sedne i upali televizor i kaže dobro je da se neko setio da sklanja decu sa ulice, da se bavi borbom protiv nasilja. Jer naše sve vesti počinju silovan, ubijen, napadnut nastavnik, razbijena glava, potukli se maloletnici, otišli na ekskurziju, iskasapili se, tuča, ludilo, to su sve nasilje na sve strane. Roditelj na sve dete da pošalje negde. Govorim o tome, kad to izađe u javnost, verujte da institucije će morati da kažu ček, otišao predaleko. Ili da se priključimo ovoj priči, ili da nas neko ismejava. Ovo je po meni put, nema drugog puta, da se probije ta barijera i da se jedno skloni ta koprena, jer ovde su, pazite, mi živimo u vremenu, neću da pričam šta je se sve izdešavalo iza nas i na koji se to način izdešavalo. Jasno je da kao čovjek koji prvi autoritet u svojoj oblasti u celom svetu, on mora imati sujetu u svojoj zemlji. I to kroz to svi prolaze. Ali smo mi svi ti ostali, vi mediji, mi koji smo ljudi, želimo da pomognemo udruženi i na ovom marketinškom planu i na ovom sistematskom planu, mislim da samo ovaj problem može se ovako rešiti. Nevladine ustanove imaju veći, odnosno imaju veći uticaj nego u ovom... Se slažete sa ovom mojom pričom, mojim krokijem koji je, mislim da bi mogao da pomeri za sada stvari sa mrtve tačke. A možemo samo da objasnimo koja je razlika između realnog aikidoa i bilo koje druge borilačke veštine i zašto baš realni aikido? I što se tiče izbora... Prva razlika je borilačka veština i borilački sport. To malo ko razume i onda sve se stavlja u jedan koš. Ja neću da budem sport, neću da se takmičim, jer znam šta se tu dešava, razumete. U takmičarskim sportovima, ako jedan klub ima 100 ljudi, znači 10 može da se takmiči i 10 tih ljudi će biti podignuto na viši nivo u odnosu na ostale, a mi smo drugari, a sad će onaj trener da odvoji njega iz ovog razloga ili onog i sad tih 10 ljudi dobit će i trenerke, otputovat će tamo na neko takmiče, nije bitno šta i tako dalje, a oni 90, znate šta će se desiti s njima? Neki majstor koji nije mnogo interesantan u procesu obuke, on će biti zadužen da s njima, ne znam sada, ne pokazujem da apostrofiram, on će nešto tamo s njima da radi, da ponavlja do besvesti neke stvari i ti mladi ljudi nikada neće osetiti onaj ja sam ovo, ja sam dobio, ja sam osvojio i tako dalje. U realnom aikidu svi osvajaju, znate kako? Znači, nema takmičenja, ali oni se pripremaju za polaganje, za te pojase. To je kao prvi razred, drugi razred, treći razred. Pa da vidite vi sa koliko oni želje i ljubavi i volje, koliko oni se
usređuju na to i kad dođe polaganje, onda dođe njihova mama, tata, ako je mlađa kategorija, nastavnica iz obdaništa, jao da vidite šta je to. To prosto kao neki praznik. To što će oni uradi manje više, govorim o maloj deci. Oni se i urade oni, ali taj osjećaj koji oni imaju, oni svi imaju. Svi će oni da polože. Punoću života. Za one koji su malo, da kažem, kilavije, vamo tamo, moraš budeš pedagog. Ne da kažeš, ti ne znaš. Ne, vi ćete polagati ovog mjeseca, ali vi ćete sljedećeg. Ne mogu, vidite koliko vas ima. Je li jasno vama, deco? Je li jasno? Jeste, jasno je. I tako, i njima daš malo lufte da oni malo još se pripreme i oni će doći, i oni će da polažu i tako dalje. Znači, to je jedan aspekt, borilačka veština i borilački sport. U borilačkom sportu je sve tako. Sve je određeno, postoje treneri, postoje pravila. Slažem se ja i sve te veštine su dobre. Svaka na svoj način. Ali, šta se dešava? Cijelo života tamo učiš kako nekoga da udariš. I onda se mi pitamo zašto ima toliko agresivne dece, pogotovo ove mlađe dece. Pa znate zašto? Ako bi vi trenirali neku tu udaračku, borilačku disciplinu, dete, recimo 7, 8, 9 godina, ono koje već nešto kao hvata malo, trener u toku treninga sigurno će minimum 50 puta da kaže udri, ne boj se, udri, stego si se, znaš kako. I sad zamislite kad jedno 2000, 3000 puta, to je dokazano, to su stručnjaci, to ulazi u glavu. I to dete će da udari i kad treba i kad ne treba. To kad treba on i ne sme da, ali on će da udari, razumete? Tu počinje ta agresivnost, pa on shvata da je ovoga udario, da je ovaj pao dole, pa sad oni nevaljali pričaju kako je on jak, pa on postaje neki idol. Postaju pogrešni idoli. Znači, ovdje su svi isti, svi funkcionišu, veština je takva da svima omogućava da napreduju, da se raduju, da se vesele, da dobijaju pojaseve, da postanu majstori. Zato je kod nas odliv. Ako imamo 200 klinaca, možda nekoliko ode, ali znate kako odu ti klinici? Bolesni roditelji. Sad je interesantan Đoković i sad onaj klinac ne može ni da drži onaj reket, on vuče neku torbu do zemlje, ali to je sad kao neki imidž i tako je. I sad on igra, pa gdje ćeš bre ti da igraš bre, stani bre. Daj mu prvo ono što život traži. Šta život traži? Jer traži da bude, jer bi ti volila da ti dete bude, kako se zove, Đoković i da igra tenis, ili da doživiš da ga u dvorištu na času, da ga svi maltretiraju, da ga šutiraju, da ga šamaraju. Bre, znači, to pomalo stres i na kraju on je totalno u autu, razumeš? I svako će da ga koristi, i svako će da ga šikanira, bije i tako dalje. Realni aikido je veština samoodbrane, sve ostalo su ove discipline, ono što se kaže sportovi koji imaju pravila, i u tome je velika vrednost ove discipline. Što se svi osjećaju ravnopravno. Svi. Tamo ne, apsolutno ne. A zašto bi realni aikido trebalo da se primenjuje u tim specijalnim jedinicama, vojskama u odnosu, a ne neke druge? Da vam kažem nešto. Svaka disciplina, moja disciplina ima nekoliko aspekata. Znači, aspekt rada sa decom posebno, sa omladinom posebno. A postoji onaj drugi deo, to nije za vas, to nije da vi gledate, to nije za javnost, to nije. Vi znate šta vojska radi. Znači, ne mogu ja njemu da kažem, ne znaš ovako, nego odmah ga raspalim, odmah mu i tako dalje. Razumeš? Vojska, policija, bodyguard, to su druge stvari. A realni aikido je izuzetan u tom smislu. Zašto? Zato što ima i bacanje, i hvatove, i poluge. Malo koja veština može da nam priđe blizu sa onim što se kaže kontrola protivnika. To je osnovna stvar u našoj disciplini. Kontrolisati protivnika. I samo ovako, neću da dužimo, tri principa u realnom aikidu. Pravovremenost reagovanja, ja ću da pričam s vama, ali ću uvijek biti blizu, pa dobro, pusti me, nemoj vama, ali ovo što te ja pipam tu kao, on ne shvata šta ja radim.
Ja radim to da mogu odmah i tako dalje, da nešto uradim. To je prva stvar. Drugi princip je kontinuitet. Ako on već krene, neću ja s njim da se nadjačavam. Ma ne pada mi u pamet. I imam ja snage. Ma ne bre, on krene na mene, a ja ću samo, to je specifika, ja ću samo da se pomerim, okret oko prednje noge ili korak, okret u stranu i njegova masa i njegova agresivnost ode negdje tamo, ali je ja usmeravam. I na kraju dolazim do kontrole, bilo gde, to je kraj. Dokazujemo superiornost, izvini, zašto to hoćeš, mogu s njim da pričam, mogu da ga odvedem, privedem, mogu da, jer je poluga takva. Ako je on bezobrazan, ako je on nije tu kako treba, onda ima onaj drugi deo, tu ga malo čvrkneš, pa onda tu već nešto se dešava, urgentni centar i sve. Da, tako je. Izvinjavam se. A čuli smo kakav je odnos države ovde kod nas, znači ja kao osnivači Brealoga i Kidoa, kakav je odnos drugih država u kojima imate klubove? Pa, verujte mi da sam jako iznenađen. U kom smislu? U pozitivnom smislu. Otići iz Srbije, odnosno Jugoslavije, jer to pre 20 godina smo otišli recimo u Kazahstan. Ipak je to jedna zemlja malo drugčija, razumete, i po politici, i po veri, svemu. Ali tamo, verujte mi, samo u toj Alma-Ati ima negde oko 4000 ljudi koji se bave s tim. Ali oni treniraju ujutro od 7 sati, ovi stariji koji idu na posao, od 7 sati do 8, pola 9 treniraju, pa onda lepo odu na posao, onako kako treba, puni elana i snage, treniraju popodne, uveče i tako dalje. Imaju mnogo dece, država se tamo malo... Država se uključila, država, pa kad je predsjednik Nazarbajev dao svoga unuka da trenira, znači ipak da je on video, ti će sad neko daš tamo dete nekom, ne, video je to. Ali imaju oni svoje discipline, kada bi ja sad nabrajao svoje nacionalne discipline, borbe, ne, on se opredelio za ovo. Zato što je ovo stvarno sistem jedan da ti stekneš samopouzdanje i sigurnost i snalažljivo da znaš da se odbraniš. To je osnova naša. Nas ne interesuje uopšte da se mi kačimo s nekim, da se bijemo, da se dokazujemo i iskazujemo. Ne, to uopšte nije naš cilj. Cilj je ovo. I to privlači mlade ljude i roditelji koji razmišljaju na takav način, ne na onakav. Sad deca će mi sad biti ovo, posle par meseci će biti nešto odbojka, posle može on da to se bavi ako ima vremena i rekreativno i ovako, ali deca, omladina, žene moraju svi da znaju da se snalaze u tim konfliktnim situacijama. Mnogo je priča, neki kad bi pričali to što meni kažu moje majstorice ili majstori, pogotovo majstorice, ja majstore, znate šta mi se desilo tamo u autobusu, vamo tamo ja ovo ono i tako dalje, odmah ga je sredila i sve ostalo, ali moraš da znaš, moraš da naučiš to i to jeste osnovni cilj naš. Da nam omladina prolazi kroz ovaj, da kažem, ružan deo života, razumete, jer je sve tako. Kad ja doživljavam u sred bela dana da me tamo neki vozim kola, onaj tamo stao dvojica, neki stari, znate koje reći, pa ne mogu da... Nemam veze s njima, uopšte, nisam ih ni poremetio u tome. Ne, nego oni su izašli da se ispravne. I baš na mene i sad, rekao, izvolite, stanite desno, međutim on odiše levo i tako dalje. Ali to se dešava i sad oni koji ne znaju, šta će oni? Šta ćete vi da radite kad dođe tamo? Evo, pre neki dan bio je neko od ovih mojih, pa je pomogao da uhvate lopova. U sred bela dana, da li to bilo ispred opštine ovde, došao neki, taj mangup neki i jednoj ženi lančićima, i beži. I ovaj moj trči od Bobana, jednog mog majstora, sin. I jurili se i na kraju ga uhvati. I milicija dođe, vamo, tamo i tako dalje. Znači, tako je vreme. Može jedno što pitanje? Znači, čuli smo kakav je odnos države, čuli smo na određeni način stavove ministarstava. Mene sad interesuje jedan veliki deo populacije, između ostalog koji je u tom profesionalnom delu.
to su fizičko-tehnička, FTO, jasno mi je praktično fizičko-tehničko obezbeđenje, njih ima po nekim procenama između 50 i 70 hiljada. Da li imate bilo kakvu komunikaciju sa nekim od inostranih ili nekim domaćim agencijama za obezbeđenje? Da vam kažem nešto, vrlo kratak ću biti da ne širimo ovo sve to. Znači ja sam od pre 10 godina ovlašćen predstavnik najveće svetske organizacije IPSE za bodyguard. Održavam povremeno neke kurseve i tako dalje. U međuvremenu, videći šta to rade tamo u inostranstvu, da ja vodim ceo kurs, razumete, 15 dana vodim, a on dođe 15. dana da održi 2 sata taktiku, neko predavanje, doneo je tamo sertifikate, parice daj vamo i tako dalje. Znači, u našoj zemlji totalan rasep što se tiče bodyguarda ili uopšte organizacija za fizičko-tehničko obezbeđenje. Ja samo da vam kažem jednu stvar. Znači, jedna grupa ljudi koji i onako drže i sad monopol. Znate šta su radili? To je bilo još taj zakon nije usvojen. Pre 2,5 godine otprilike, to je Privredna komora organizovala, njih je bilo jedno 15-ak i oni su se skupili kao oni će da naprave taj ceo zakon i tako dalje. Kako njima odgovara? Jer oni su odmah rasepili tih recimo 30-50 hiljada ljudi. Meni 10.000, ti ćeš 3.000 i tako dalje. To su ogromne pare i tako dalje. Mene jedan moj učenik koji je završio kurs kod mene iz Leskovca, on je bio u toj grupi i on mene pozove na jedan sastanak. Ja kad sam došao na taj sastanak, razumijete, oni su birali jednu grupu koja će opredeljivati nivo znanja ljudi koji će raditi BIP, odnosno koji će raditi sa bodyguardom, telohraniteljima. To je moja specifičnost. On mene predstavlja, ja ustajem, ja vidim te ljude i znam ih iz viđenja, međutim oni svi okreću glavu i sad se glasa. I ustaje tamo neki čovjek, kaže, pa ne, to ćemo mi sutra ujutro, ćemo mi to da glasamo i tako dalje, da ne bi mene primili. Međutim, morali su da me prime, ali do dan danas se ništa nije desilo. Oni će to da pokupe, tih 50.000, napravit će neku internu obuku, vjerojatno tamo, uzet će pare i opet se ništa neće značajno desiti. Zbog toga ja hoću... Znači, bez sertifikata... Zbog toga ja hoću sa policijom da razgovaram, ne s bilo kim, zna se s kim, i da kažem to u lice i tako dalje. Jer ako hoćete nešto bude pozitivno ovdje, da se dešava legalno i kako treba i na nivou, onda je to to. Hvala. Malo smo se raspričali. Možemo da... Pomenuli ste 2 škole, odnosno, kako ste rekli, 2 programa Aikido. Da. Koji su to? Realno Aikido. Da. Nabrojite. I drugo, odnos između psihičke i fizičke spremnosti u Aikido. 2 programa. Prvi program je namijenjen isključivo deci uzrasta od 4 do 12 godina. Znači, to smatram da su to deca. Znači, to je jedan popularan program gdje oni i kroz igru i kroz druženje jednostavno na jedan popularan način prihvataju sve ono što se zove motorika, što se zove reagovanje, snalaženje i tako dalje. Znači, to je taj prvi program i on jako dobro funkcioniše, djeca nisu ni svjesna šta rade, ima dosta čak i korektivnih vežbi ubačenih u onaj prvi deo i tako dalje, to što je njima potrebno i svako drugo dete ima neki deformitet i kičma, stopala, kolena, noge i tako dalje. To je taj program izuzetno dobro funkcioniše. Drugi program od početnika do majstora, znači on je koncipiran tako da starije ljude naučimo svemu šta im je potrebno. Počev od osnovnih zahvata, hvatova, do odbrane od napada nožem, pištoljem, palicom, flašom, do odbrane od više napadača. Znači, taj program stvarno daje mogućnost da ljudi koji dođu do crnog pojasa i budu majstori u pravom smislu. Je to program za starije, da. I to spada u ovu vještinu koja se graniči sa sportom. Yes. Drugo pitanje, vezano za psihičku spremnost i fizičku. Da vam kažem nešto. Kada ljudi koji treniraju i vežbaju dođu do crnog pojasa, onda oni tek, da kažem, počinju ozbiljno da rade. I tu opredeljujemo ljude koji će biti sposobni i koji su već sposobni da rade jednu malo konkretniju obuku sa vojskom, sa policijom, sa bodyguardom. Neki ostaju
na nivou onoga rekreativnog vežbanja, jer jednostavno takvi su po konstituciji, po psihiji i to niko ne zna osim onoga ko vodi, osim mene ili nekoga od trenera. I prosto oni takvi funkcionišu, svi su zadovoljni i tako dalje. Zna se ko može da radi tamo sa vojskom, gde je to malo grubo i tako dalje, a zna se ko treba da ostane rekreativac i njemu to prija i druži se i sve ostalo. Ja još jednom da se zahvalim što ste došli